Kako ste ljudi? Prvo ja vas pitam kako ste. Mi smo dobro, a ti? Malo sam ogluvela od Inira, tako da zamolit ću vas da budete glasni. Hvala na pitanju. Magično se osjećam. Kakav koncert, kakav spektakl. Ovo smo zapravo mi negdje očekivali od tebe. Hvala puno Irena, mogu da ti je preporučim kad ti treba. Što je pobjela nisam. Reci mi, je sve proteklo kako je trebalo da protekne? Mislim da ti se dopao šou. Dopalo mi se. Jeste? Jeste. A tebi, je li bilo sve pod kontrolom? Iskrena, kao i uvek ću biti, bilo je par nekih tehničkih problema, ali to je negdje i normalno. Skoro 3 sata programa, kao što ste sami bili svedoci istog. Normalno je da se potkradu greške, ja sam čak to izgovorila na bini. I realno, šta je život ako nema greške? Posljednjih par godina naučila sam da se ne nerviram kada naiđu takve situacije. Zaista, univerzum, sudbina, takav dan, nešto se desi. Možemo mi da planiramo i da se molimo da bude perfektno, ali kad se desi greška, pustiš da se desi, budeš ponosan na sebe, na svoj tim. Ja to jesam. Spremiti šou od skoro 3 sata je ozbiljna stvar. Mi smo zaista dugo radili na svemu ovome. Ogromna ekipa stoji iza svega ovoga. I drago mi je ako vam se dopalo. A da li si imala tremu pred koncertom? Onaj moment, početak boginje, skratio mi je život na pola. To kada sam čula huk, kada sam čula ljude sa strane, onda u Iniru zaboravili su da mi isključe publiku, onda sam čula bukvalno svaki sektor. I onako baš mi je, hvala. Hvala. I ja onda, evo, zaboravila sam. Ovo je samo za tebe jedno, mi će za meni jedna, još sve krenula do toga. Samo da ti odgovorim. Tada sam imala zaista tremu, nakon toga sve išla regularno. Želim da vas poslužim rakijom, koju je moj deda pekao te godine kada sam se ja rodila, 1991. I čuvao je tu rakiju kada se desi nešto bitno, za mene je ovo bitno i želim da nazdravim sa svima vama. Živeli, hvala vam na svemu, dobrodošli mi uvek i probajte rakiju. Bilo je mnogo emotivno, ti nisi čak jedno zaplakala. Kako si uspela da suzdržiš suze? Kad je bio onaj poslednji deo sa vašom i dekom i porodicom, to nas je mnogi rasplakalo, to moram da ti kažem, jako bilo. Ti nismo ne očekivali uopšte taj naboj emocija. Videlo se da je bilo iskreno i da je tebi bilo teško i da si ti to osetila i videlo se. Kako si uspela da otpevaš i onu pesmu iz Porodičnog blaga i kako si se uopšte suzdržala, kad mi nismo uspeli? Kada sam otišla u studio da snimim taj tekst, koji mi je, moram da priznam, napisala Ljiljana Argovanović, ali po mojim tezama, to jest onako, ja sam dala teze, ona je napravila to kao jedan sastav. I ja sam rekla svom saradniku Mahoniju, ulazim u studio, snimam, kako ispadne, ispalo je, ostavljamo ga u tom okviru, ne diramo ništa, jer ja plašim se da neću uspeti čak ni jednom da snimim. On je pustio snimanje, a izašao je napred da plače. Ja sam snimila, on se vratio, ugasio, rekao ja, bukvalno sam ga videla pune oči suza, ja nisam mogla da slušam, ja sam izdržala, ja sam to snimila, ali znajući u kojoj sekciji to ide sada, ponela sam svoje slušalice i onda kada sam sišla, sklonila sam Inir, stavila sam slušalice i slušala neku stranu muziku, zato što nisam želela zaista da izađem, da se rasplačem, jer čekalo me još dosta programa i želela sam da zaista potrudim se da budem na visini zadatka ove priče. Tu je bila rodbina, ali verujem da su ipak fali baka i deka. Pa jes, mislim, generalno ovaj koncert je negdje posvećen njima, mogu slobodno da kažem. I teško je kad očekujete da za neke velike stvari će vam biti ti najbliži tu. I generalno taj intro sam snimila kao poruku svima. Ljudi, nije teško poslati poruku, nije teško pozvati nekome, nije teško reći nekome da ga volite. Uradite to jer nekada bit će kasno, kajaćete se. Meni je toliko strašno i dan danas što u 6:15 me nazove deda sa fiksnog telefona, na primjer.
Ali to je život. 6 mjeseci se pripremala ovaj spektakl večeras, ako ne i više. Što je bilo najizazovnije, najteže tokom svih ovih 6 mjeseci i večeras na licu mjesta? Sve. Zaista sve. Prvo napraviti koncept, drugo pronaći prave ljude za isti, a i nekako opipati evo sada teren koliko publika voli jedan konceptualni koncert. Ali evo dobila sam odgovor. Mislim da baš vole. I nadam se da sam ispunila njihova očekivanja. Jer svoja jesam. Ponosna sam na sebe. Iskreno. Milica, evo mene zanima, da li te Jelena iznenadila svojim stylingom kada se pojavila ispred tebe ili si znala šta će da obuče? I drugo pitanje, da li ti neko od kolega podržava, da li ti neko poslao poruku pre koncerta večeras? Moram da priznam da Jelena i ja smo se dogovarale oko toga u kom ćemo koloritu biti, zato što je to jako bitno. Kada se bavite ozbiljno ovim poslom, da ispratite i grafiku i svetlo i ostalo. Odradile smo tonsku probu danas, Jelena je kao i sve moje ostale kolege, Sale Matić, Nebojša Vojvodić, Cobi, koji su došli na vreme, odradili probu. Pa tako je odgovorila zadatku i što se tiče stylinga. Oduševila me, kada se skinula. Pa to? Ja nisam mogla prestati da gledam na nju. Žena je toliko zgodna, dovela je liniju do savršenstva, pored toga što je prelepa, i drago mi je da me i na taj način ispoštovala. Da, i pitao sam te, ko te od kolega podržava? Izvini, ja drugi dan nisam ni čuo dobra ova rakija, meni ostaje da madam dobro samo. Daj da pohvalimo rakiju, da. Hvala, hvala. Ko me je podržao? Pa evo, otkriću vam da među prvima se Dragana Mirković javila da će doći na koncert, nažalost. Bila je sprečena i evo javno želim da uputim saučešće njenoj porodici. Posla mi je prelep buket sa sve medvedićima i cvećem. Ana Bekuta je također bila sprečena da dođe. Puna mi je šminkernica, zaista i bukete i slatkiša, to vam posle slatkiša ne nema. Eto, ovaj koncert mi je donao 7 kg viška, ali srećnih 7 kg viška. Možda me neka kompanija slatkiša uzme za zaštitu lice posla. Ajde, urgirajte tamo, kažete im nešto. Može. Baš sam odgovorila štarka redi kako treba, na visini zadatka sam bila. Je to stresa jedeš ili šta? Da, ja sam taj tip. Ja kad čujem da ljudi od stresa ne jedu, meni to smešno zvuči. Kako bre čoče? Kad sam po stresu, daj mi sve što mi padne pod ruku. Šta sad posle večeras? Hoćeš li malo odmoriti, 2-3 dana stiže Nova godina? Jel već počinješ da kuvaš neke nove planove? Iskreno, sutra me očekuje porodični ručak sa porodicom. Večeras su bili i moj otac i moja maćeha, i njene dve ćerke i moja tetka, i videli ste Ljiljanu Jorgovanović sedela zajedno sa njima, kao i moje prve komšije iz Bunibroda. Bilo je njih 20-ak. Tako da sutra odlazim sa njima na jedan porodični ručak i mogu isto da podelim sa vama da toliko me porodica razumela u ovom periodu i toliko su me prijatelji i saradnici razumeli da srećna sam što takve ljude imam pored sebe, zaista. Najavila si koncert u Zagrebu. Jesam. Šta može tamo publika da očekuje? Ludilo. Potrudit ćemo se da isti ovakav show prenesemo tamo, što se tiče i stage-a, i kostima, i grafike. Potrudit ćemo se da popravimo te tehničke stvari koje ovde, nažalost, nisu radile ili su kasnile, ali ne sumnjam u tu žurku jer ja volim Zagreb, Zagreb voli mene, veliki deo kreativnog tima iz Zagreba, tako da očekujem bar sličnu atmosferu kao što je bilo u Beogradu, ako ne i bolje. Jače. Tokom koncerta si... Da li se Aleksandra Prijović ljutila na tebe? Evo, zaboravila sam. Dobila sam predivan buket od Aleksandra Prijović. Da li si ljutila što nisi mogla da budeš gost na koncertu? Da li se? Ljutila na tebe što nisi mogla? Apsolutno ne. Nas dve smo profesionalci i ona zna razlog zašto ja nisam mogla da se pojavim kao gost, razumela je. Ja sam uživala na tom koncertu. Prelepo sam se provela. Nas dve smo posle i pričale i nazdravile i baš mi je lepo bilo. Da, one, je li tako, večeras su u Tuzli? Da. Jeste? Da, sigurno je bilo ludo.
Tokom koncerta si više puta isticala kako mnogi ljudi nisu verovali u tebe, ako si govorila da si seljančica iz Bunibroda, kako si sama bila rekla tokom tvojeg izlaganja na ovoj bini, pa me zanima kakav je sada osjećaj kada si napunila ovu arenu i kada ćeš tek da puniš ostale arene kako u Srbiji, tako širom regiona. Ali ja i dalje jesam seljančica iz Bunibroda. Ja to ne želim nikada promenim. Taj govor je više bio da svim tim ljudima koji su došli večeras na moj koncert da podrže generalno i moju muziku i moju karijeru i mene nakon 12 godina iste poruka da, kao što rekoh, slabe tačke koje im pronađu pretvore u svoje prednosti i da zaista se bore za svoje snove. Jer sve je moguće. Zaista, ako pošteno idete sa verom u sebe, možete doći onamo gde želite da budete jednog dana. I da ne zaboravimo ogradu. Ja, vi ste videli, ona intro je zaista u mojoj ulici i u mom selu i moj prijatelj David i ja smo otišli i zaista je toliko lepo bilo tog dana, poslužilo nas i vreme. Apsolutno je verodostojan snimak. Moja bicikla, moje dvorište, sve. Više puta si isticala na koncertu da nećeš da plačeš, da ovo večer nije za plakanje, ali ipak na kraju si poklekla kada si ispred publike, tamo ispred Vita sela i tu si pustila ipak suzu. Onako nisi baš skroz zaplakala. Zasuzile su oči, nisam joj pustila, da verujem da nisam pustila suzu. Jel negde nisi baš mogla da se obuzaš do kraja? Pa to je onako nevjerovatna jedna energija. Mislim, ja već svih ovih godina srećem ljude koji mi pišu pesme, poklanjaju, od igrački do raznih pisama, sastava, nose moj lik na svom telu, citate mojih pesama, šalju mi, ne znam, pokloni i kada dođem u Bunibrod, samo mi komšija otvori šta je sve stiglo, kao i danas su svi lokali u mom naselju preplavljeni poklonima od fanova. Znači, meni samo dolaze poruke u tom i tom restoranu imate poklon ostavljen, ne znam, broj telefona taj. U ovoj, ne znam, da sad ne reklamiram, imate to i to vama. Ja samo sutra treba da ustanem, ne da odmaram, nego da sakupim sve poklone po lokalima. I to ću učiniti sa zadovoljstvom. Da li ima neki after posle koncerta? Pa, nažalost, ne. Jako me ovo onako iscrpelo, a i hoću da ispoštujem svoju porodicu i da njih odvedem na jedan rani ručak, a moji prijatelji će mene razumeti, odvešću ja njih kroz par dana negde da lepo mi to proslaju, treba mi energije za after. Vidjeli smo visoku produkciju, vidjeli smo da ovo mnogo košta i kad se crta podvuče, Milica je u minusu ili u nekom blagom plusu. Šta odgovoriti? Minus ko vrat. Ali ja sam srećna, ja to vama ne mogu da objasnim. Ja sam srećna što imam taj blagoslov da se bavim ovim poslom. Zaradit ćemo pare. Dokle god imam dve ruke, zaradit ćemo pare. Milice, koliko misliš da ćeš dugo otplaćivati Uopšte me ne zanima. Ja sam veliki radnik. Nigde nisam zatvorila vrata, ne znam, nekom pogrešnom reču ili postupkom, tako da iskreno mislim da za mene nema zime dokle god me glas služi. A je postala mogućnost za još koju arenu ove godine? Da vam kažem pravo, mi smo išli samo na jednu. Jer ovakav show je zaista ne znam da li može u par dana da se izvede. Verujte mi da mi smo ovde popunili 2 prostorije sa fizioterapeutima. Znači, nas su dočekali ljudi sa fizikalnim terapijama spremnim, sa, ne znam, aparatima, zagrevanjima, sa antibioticima. Mi smo apsolutno onako vojnici svih 6 meseci. Naravno da se desilo, odradili bi, ali ovo je to što je potrebno i to što je dovoljno za ovakav show, zaista. Jer nije, da je to da ja izađem samo u jednoj haljini i da pevam, možemo mi i 7, i 10, i 15, i 25 dana. Kao što i na kraju dana većina mojih kolega kao i ja radimo letnje turneje na taj način. Koristimo do nekle sezonu i tu potražnju i radimo. Ali ovakav show zaista
ipak želim sada da vidim samo svoj jastuk i da sutra onako sumiram utiske i to je to. Ne, nikada. Znači ja imam neko prokletstvo. Ja nikada ne spavam pre tih velikih dana i velikih koncerata. Mozak mi radi, čujem se sa svima, sve me zanima. Ja sam završila jednu probu sa plesačima u 2 ujutru. Ja sam morala do, mislim da je bilo 4:30, da ispratim šta se dešava sa tonskom probom benda. I da li je sve okej, i da li ja dolazim danas u 10 ili u 11 ujutru, onda sam se probudila u 5 do 10, ne bisla, ili ja dolazim danas u 10. Kao spavaj, javit ću ti, onda u 10:15, dobro, a kada ćete mi javiti, onda u 10:30, a kada mislite da mi javite da li dolazim u 11, oni kao, kreni, pola 11, a ti stalno pitaš na 15 minuta kada da dođeš, tako da ne spavam. Šta ti najlakše palo tokom nastupa i šta najteže tokom nastupa i po čemu ćeš pamtiti ovaj koncert? Šta mi je najteže palo? Pa ništa. Sve ovo za mene bio jedan veliki izazov i ja sam toliko sad srećna da ja vama ne mogu da objasnim. Ja bih više volila sve vas da pitam kako ste se proveli, da mi kažete šta mi je bilo najlepše, najinteresantnije, šta vam se nije dopalo. Više bih volila da na ovim pres konferencijama uvedemo ako postoji način da izvođač vas pita da li je odgovorio zadatku i kako ste se vi proveli. Na kraju dana biste gledali, ja sam samo bila izvođač radova na toj sceni. Ja ću da ti kažem, ja sam prvi neko ko voli da gleda muziku, pored toga što voli da je sluša, voli da je gleda, a kolege koje su bile pored mene, ja sam samo išao i kao, Bože koliko je dobro. Znači, eto, to je meni što se najviše sluša, sam imao šta i da vidim, mimo toga što sam te slušao. A malo smo i zaplakali. A malo smo i plakali, pogotovo onaj deo za baku i deku, pošto ja nemam ni baku ni deku, ni sa jedne strane i jako je bilo... Onda me razumeš, apsolutno. Jako je bilo nešto. Recite. Pored dobre rake, da li ćemo moći da se slikamo sa tobom? Da se slikate? Sa tobom. Apsolutno, a kad je bio? Pored dobre rake. Sve, jer ako tražit ćete Pogaču, to nema. Ali da se slikamo, to možemo. Hvala. Još, hvala.